Dobar dan, pozdrav od mene, dobrodošli u novi video. Ja sam došla ovdje da nađem susamovo ulje. Evo ga. I ovdje imamo 250 ml i cena je nenormalna. Ali vi možete svakog uzeti neko drugo i jeftinije. Evo imamo i ovo. Još luđe cena, a isto je 250. Ja znam da je susamovo ulje dobro za opekotine, mislim nije za opekotine, nego više za period pre sunčanja i za izlazak na sunce. Pa iz tog razloga ja biram to ulje. Pa evo, svakako imate i kokosovo ulje, mada isto je cena nešto luda. Ali ja ću ipak da uzmem ovo ulje i onda idem kući da napravim taj recept sa uljem i sa čuvarkućem. U Kraljevu danas kiša. A mi smo spremili ovu letnju obuću da sredimo sad za leto, ali danas moglo bi i čizme da se nosi. E, vidite, moja čuvarkuća ove godine nikad lepša. U Kamenici mi je još lepša, ali mislim da ovdje imam dovoljno. Pa ću ja sad nju da naberem i da napravimo ovo ulje sa čuvarkućom. Nadam se da je i vaša čuvarkuća ove godine jako lepa i uspešna, jer ja sam prezadovoljna kako mi izgleda cveće ove godine. Dosta vas je tražilo informacije ispod videa koji sam snimila vezan za med i čuvarkuću i pitali ste šta je sve potrebno za čuvarkuću i ovo ulje. Znači, bukvalno je potrebno ulje bilo koje želite da koristite. Znači, ja koristim ovo susamovo i potrebna je čuvarkuća. Jedan super savjet koji sam dobila isto ispod tog videa je da ne kidam ceo cvet čuvarkuće, nego samo ovako da kidam ovo lišće. Znači, da ne kidam ceo pelcer, znači cijelu biljku, da joj ipak ostavim u životu, nego samo ove listove da pokidam. I onda sam stvarno baš sam bila oduševljena, jako sam zahvalna na tom komentaru. I evo ovdje imam malo, neću mnogo ja to da napravim. Evo ovako ovu jednu malu teglicu i vi svakako po potrebi dodajte, vidite koliko vam toga bude potrebno. Ja sam zaista baš bila oduševljena kako je to se lijepo brzo povuklo i bila sam izuzetno zahvalna. Shvatila sam da su mi to bile fleke od sunca, a i dodatno u trudnoći. Žene su sklone da imaju fleke u trudnoći. Evo, meni se sad ovih dana isto pojavila jedna fleka baš ovdje, ne znam da li se vidi na kameri. Baš je to tako slična fleka. I ja ću se truditi sad isto da koristim ovo ulje. A ovdje sam imala jedan herpes koji mi se također pojavio u prvoj trudnoći. A i sad isto vidim da je postao malo tamniji, možda je tu isto počinju te neke fleke trudničke. Ništa, idem ovo ubacujem, znači ovu sad čuvarkuću, lepo sam je oprala. I sad nju ubacujem u blender da se lijepo samelje, da postane tečna. I zapravo u ovu teglicu dodam pola ulja, pola čuvarkuće i to samo promješamo i možemo odmah da stavljamo na košu. Evo čuvarkuće. Mislim da će mi biti dovoljno, možda i previše. I evo ulje. Sada sipam ulje u ovu teglu. Kakva je boja susamovog ulja, baš lepa, žuta. Tako. Ništa nisam specijalno merila ni rekla koje su mere i šta. Znači, vi to otprilike probajte. Znači, bukvalno isti princip. Sad
svaki put kad budete koristili ovo ulje, znajte da morate dobro da promješate jer će jedan deo ove smese da se slegne. I evo vidite kako to izgleda. I zaista ako potrošite ovo, dodajte ponovo opet malo čubarkuće, malo ulja. Ne morate praviti veliku količinu, ja svakako više volim da napravim ovako manje pa da znam da sam potrošila sve, nego da pravim velike tegle i onda da mi ostaje. Da namažemo ruke. Osjećaj za susam, zato vama kažem izaberite ulje koje vam prija i ono ulje koje ćete želeti da mažete čiji vam miris prija. Sad zavisi, neko možda ne voli miris ovog susamovog ulja, ali svakako neko drugo ulje možete da koristite. Možete da dodate možda isto neki ekstrat neke lavande ili nekog lepšeg mirisa koji će vama da bude draži i koji ćete onda češće koristiti samim tim što vam i miris prija. Ništa, toliko od mene. Ja sad idem da se mažem. Tamo da treba laktovi, isto možete da mažete. Ako su vam suvi laktovi, da koristite zaista za sve. Pišite mi da li vam se sviđa i da li je bilo koristi i da li su možda vaši ti problemi na koži nestali. Hvala vam, ja vas ovdje pozdravljam i želim vam svakog dobro. Do nekog narednog videa, ostajte mi zdravi i čuvajte se. Ćao!